Male stvari. Zdravo živo. U ovom izdanju emisije Male stvari s pravom vam kažem zdravo živo jer ćemo pričati o zdravlju i to u kontekstu onoga što zaista sami možemo da učinimo za sebe, da ozdravimo svoje telo pa i svoje misli i svoju dušu. Evo odmah da vam kažem, sa nama je primarius dr. Jelisaveta Kunosić-Veta. Dobrodošli, Jelisaveta. Hvala vam. Sad sam prvi put kod vas. Drago mi je što sam došla. Tako je. Nas dve smo pre više od 25 godina. Kada je svet otkrio, kada je Srbija otkrila doktorku Vetu, radila intervju o tada novoj dijagnostičkoj metodi koja se zvala O-ring, o magnetima i njihovom pozitivnom uticaju. Ali evo danas želim da ponovo pričamo o svemu onome, a zapravo mi je negde glavna tema pitanje da li je medicina dovoljna. Odnosno, da li je klasična medicina dovoljna? I, Jelisaveta, ja već znam vaš odgovor, ali dajte mi ga vi. Pa dobro, znate šta? Čovjek uvijek traži više. Ja sam 30 godina bila klinički lekar. Radila sam na internoj klinici, na neuropsihijatriji, na pulmologiji. Radila sam i urgentnu medicinu, tako da sam vrlo familijarna bila sa svime što se događalo u klasičnoj medicini. I onda ste se upitali da li je ovo zaista delo. Da li mogu nešto drugo? Jer pokazalo se u stvari da klasična medicina ima mukicu jednu, a to je da nađe uzrok bolesti. I onda daju lekove za simptome bolesti. Bolest se malo nekako priguši, a onda nastavlja polako da tinja ovamo namo. Ti si zadovoljan nekim primarnim efektima, ali imaš i sekundarne posljedice. Recimo, posljedice kortikosteroidne terapije, dobiješ moon face, dobiješ hipertenziju, dobiješ dijabet, dobiješ bufalo torzo, a ti si ga kao lečio. U stvari nisi naš uzrok zašto organizam reaguje na takav način da bi ti morao da ga smiriš. Hoću da kažem da se zapravo vi bavite integrativnom medicinom, a evo kao što ste i sami rekli, vi ste internista, imunolog i alergolog i pulmolog. Dakle, očigledno je da svi patimo od raznih oblika alergija i zbog toga je meni naročito zanimljivo da ste vi danas gošće i zato nisam htjela nikog drugog sa vama da zovem u studiju jer ja ne znam kako ću za ovo vreme da stignem da vas pitam sve ono što je važno. Dakle, i paraziti, to je nešto o čemu dosta pričate u posljednje vreme i to je nešto što se jako lako izbacuje iz organizma, ali mi ljudi nemamo uputstvo da treba i mi dva puta godišnje da čistimo svoj organizam od parazita. To je preporuka Svetske zdravstvene, dok je bila dobra Svetska zdravstvena, da se mi dva puta godišnje čistimo. Zato što se to nakupi u organizmu. Ti ćeš da pokupiš neko jajašce. Pokupit ćeš sa vodom, sa hranom, sa voćkom, sa kucom, sa masom, sa vazduhom. Nije bitno kako će onda uđe u sistem. Ali ako je već ušao u sistem, on počinje polako da se razmnožava. To su te takozvane podmukle bolesti, gdje ti nemaš neke oštre simptome, nemaš ono, ali on polako počinje da urušava sistem. E sada, ako ti ne prepoznaš, a može da se prepozna, evo recimo, koliko sam dece izlečila od astme. On pije pumpice, ono, guši se, svira mu, ono, ima mali ekcemčić, ono. Ja mu detektujem parazite u plućima, u strevima, ono, dam mu lekove, dete prestaje pumpicu, prestaje sve. Ascaris lumbricoides, larva koja uđe u pluća. Kako se zove? Ascaris lumbricoides. Ona uđe u pluća i počinje da šeta, počinje da draži i napravi inflamacijnu podlogu i za alergijske reakcije. Ako ti imaš već zapaljena pluća, zapaljene bronhije, svaki alergen koji dođe, ako ti imaš i malu sklonost, on će da razdraži ta pluća kao kad diraš ranu. Potom boli ta rana, pa tako spazam izazivaju astmu. Tako da možemo kad uklonimo parazite da izlečimo dete i napiše te pumpice, stavimo u zaborav. To je jedna vrsta alergije. Da, izvinite, prekinut ću za čas zato što ja sam kupila u apoteci taj lek protiv parazita i košta 196 dinara sirup. Treba se popiju dve bočice pa za 15 dana još dve. Tako da to je nešto što uopšte nije skupo. Ja gledam ljudima da pomognem da prođu što jeftinije u izlečenju. I onda kad to krenemo startno,
ako vam kažem da u Srbiji 86% stanovništva ima stalno ili povremeno parazite, onda će vam biti jasno zašto svi treba da uzimamo lek za parazite. Ne možeš ti sad da nagađaš da li imam ili nemam. Ja, da, pa da, sigurno. A ništa nije toliko za 2 dana, 3 pijenja, pa 3 dana, opet za 15 dana. Nije strašno terapija. I tako dva puta godišnje. Pa da, poznato je da kućnim ljubimcima moramo da dajemo lek. A morate 4 puta godišnje kući, a mi smo kao nismo, mi nećemo mi to. Ne, naprosto. Kao dakle meni? To su tako glupa pitanja. Pa svako da si davatio voćku, pa voćka pomaranđa kori svoje ime parazite. A ti to ne vidiš, nema? I onda šta misliš da nije? Pa dobro, da. A kažite mi, gde se sve naseljavaju paraziti kada se puno namnože u našem organizmu? Koje sve to hronične tegobe izaziva? Da vam ne kažem od mozga. Oni prođu tu hematoencefalnu barijeru, prođe jajašce, 2-3 prođe. E onda krene razmnožavanje. On je tamo na miru, nikoga ne dira. Niko na njega ne misli. Ne može da se analizira, da se detektuje. Da sam, ne znam koliko je epileptičara izlečila, jer ima epileptičan napad, jer ima neku žarište u glavi koje je puno parazita. Da. Znači epilepsija, depresija, anksiozno-depresivni poremećaj, znači autizam kod dece. Gomila dece autističnima parazite u mozgu. Da. I to niko ne zna, niti shvataju. Pa kao, otkud, pa kako, pa ovo, pa ono. I onda se muče sa tim detetom i logopedi i ovi i oni. To bi je lek za parazite. Ja se sjećam slučaj iz Novog Sada. Dobro, da se nas ne shvate pogrešno, to neće izlečiti njegovu osnovnu bolest, ali će mu olakšati. Ne zna se da će izleći, jer to je dete bilo normalno, pa je onda ili je šta se dogodilo u toku tog nekog malog razvoja, a dobio parazite. Dete, recimo, tuče se, ulazi u ordinaciju, šutira, ubija, roditelji iskidani, svi on se besan. Ja mu nađem parazite u glavi, dam mu lek. Za 2 meseca dolazi dečko u ordinaciju, stavlja mi 2 utiće i kaže donao sam da iznenadim doktorku i šetu. Nije reč progovorio pre toga. Da. Znači, treba sve pokušati, ja ne kažem da se ja svemoćna, ali stvarno možemo sa nekim malim intervencijama da svašta sredimo. Da, šta se još ovako, što je to još nešto, vi ste specijalista i za suplemente, zato što kada ste shvatili da vam ova beli mantil medicina nije dovoljna, posvetili ste se celog svog života izučavanju i dejstva raznih suplemenata, pa što je to još nešto, mislim, ljudi su bombardovani reklamama za razne dodatke ishrani i imaju otpor i onda ne koriste ništa. Ja prvo nikad nisam nekom dala nešto, a da to nije trebalo toj osobi. Ja preko O-ring testa, s kojim inače detektujem poremeće u telu, detektujem i koji mu lek treba ili suplement. Znači, ako ja rukom obilazim, ruka je kao skener. Mi svi imamo na dlanovima elektromagnetne prijemnike za elektromagnetne talase. Ako je sve okej, okej si ti, okej je moj dlan, ništa se ne događa, ne možeš da mi otvoriš prstiće. Ali ako ispod moje ruke se pojavi neka zona, neki patološki proces, prstići se otvore. I ja znam, zabeležimo, moja sekretarica zabeleži zonu gde sam ja dobila otvaranje prstiju. Kad drugi put idem od glave do pete, pregledam pacijenta, kad uzmem suplement, pa ga uperim na tu neku tačku, ako mi je tačku zatvorio, znači da treba da ga primi. Ono što se pokazalo kao jedna od osnovnih stvari koje treba čovjek da uzme je detoksikacija. Jer ti na pun organizam svega i svačega, i otrova, i toksina, i slobodnih radikala, i teških metala, i džubreta svega. I parazita. Aj svega. Ti sad hoćeš da mu daš neki lek, moraš i da očistiš organizam od toga. I kao kuću, kad ti hoćeš za slavu da spremaš, pa guraš ispod tepiha, pa ne može, vidjet će se. Znači, generalno čišćenje. I to bez generalnog čišćenja nema pravog lečenja. Tako je, detoksikacija jeste ključna reč nekog današnjeg well-beinga, da kažem, odnosno brige o sebi. Međutim, šta je to nešto što svakodnevni čovjek može da radi da bi očistio toksina svoj organizam? Pa postoje, sad u poslednje vreme ja koristim 2 preparata. Jedan je zeolit, odnosno zeolit, ali medicinski zeolit. Klinoptitolit ili bazi kapsula i tako zove farina. To jeste zeolit, ali obrađen je sa dijamantskim točkovima je samleven i aktiviran je. To je važno da naglasim da to nije samo samleveno, pa ti sad evo ti pi, nego je aktiviran s dijamantima i on otpušta elektrone. Ono što je bitno, kada prolazi kroz digestivni trakt, on je negativno nabijen. Sve što je zdravo za nas je negativno nabijeno, a sve što je za nas bolesno je pozitivno nabijeno. I on kao negativan suplement ide kroz creva, ovdje prolazi krv, onda oni pozitivni se
privuče ih, zalepe se i to izlazi sa stolicom. Međutim, da, o zeolitu postoje, naravno, istine i nije jednostavno, ne treba svako na svoju ruku da koristi, niti je sve jedno koje vrsta. Ja to isto ispitam da li mu odgovara ili ne. Tako. Ali je vic u tome da se pije u određeno vreme, da se pije određena doza i da se zna zašto se pije. Ako ja kažem nekom, ajde idemo primarnu detoksikaciju mjesec dana, uzimaš 3 puta po 3 kapsule, recimo, pola sata pre jela, da bi bila čista creva na koje će ovaj da naiđe i da pokupi samo one otrove koji su tu pozitivni i koji se tu šunju. Jer i svi dobri suplementi su negativno nabijeni. U tome je već, zato ovaj, mi imamo recimo zeolit sklopljen sa tamjanom, sa košticama grožđa, sa ovim, sa onim, znači zajedno lek i suplement. Zajedno zeolit i suplement, on neće da ga pojede, ali će da pojede hemoterapiju. Zato moramo, recimo, kod neko prima hemoterapiju, da se prekine pre hemoterapije dan, dva i posle hemoterapije dan, dva da se nastavi zeolit. Znači, ako već... Da, drugim rečima, da zato sam vas to i pitala, jer znate šta, neki su suplementi dobri, ali neki suplementi mogu i da nam izbace iz organizma i ono što nam treba, jel? Pa eto, ja vam samo kažem kako se on... Ali recimo, kod dijabetičara zeolit se daje neposredno pred obrok. Ima caka. Kako će, šta, kada se da i koja količina. Međutim, ako želimo da idemo na tumore, a on deluje i na tumore, zove se lek protiv tumora i umora. Onda nema tu sad štednja ovo, onda ga dajem u dozama ogromnim. 10 kašičica u litar vode i 3 puta po 4 kapsule pre obroka. Ja sam takav slučaj imala u Zrenjaninu, gdje čovjek umirao od metastatskog tumora pluća. Pun je bio metastaza, bio je žut, bio oslabio, ne mogu da hoda, jedve hoda. A mlad, 36-7 godina. Da. I šta sad da mu kažem, šta sad da mu najbolje dam da ga ne urušim još više, jer više nije bio ni za hemoterapiju, ni za šta. I ja mu dam te velike doze zeolita, ako samo to pijem. I on je, kroz 2 mjeseca sam došla tamo ponovo, nisam ga prepoznala. On je ugojio se 10 kilograma, pokazuje snimak pluća koji ništa nije imao, nije imao nikakve promjene. Žutilo se izgubilo i on je radio već na njivi, ja sam dobra, ja sam super, ja radim, ja sam od... Ja kažem, pa šta su ti rekli doktori, ja sva srećna. Pa rekli su mi da je bila greška u dijagnozi. Pa kakva greška, metastaze u plućima, onolike i tako. Tako da ljudi neće da priznaju da nekad mogu da se izleče neke stvari i na neki vrlo jednostavan način, neagresivan i to. Da, e pa možda je ovo pravo mesto da kažemo zašto nastaju tumori u organizmu, ako se to uopšte može reći, pošto je to pitanje od milion dolara. Znate šta, sad kad bi vam pričala o čega, šta sve deluje na razvoj tumora, mi bi se uplašili. Prvo, razni toksini, pa onda razni slobodni radikali, pa teški metali, pa elektromagnetno zračenje, pa geopatogene zone, pa radioaktivno zračenje. Dobro. Svašta nešto deluje na razvoj tumora. Ali mi što možemo da sprečimo, to je da spavamo na dobrom mestu, na dobroj zoni, da nema tog nekog uticaja podzemnih voda, raselina, šupljina koje remete normalno magnetno polje. Znači da ti možeš lepo da uživaš, da spavaš spokojno i mirno, da sanjaš lepe snove, da ti glava bude okrenuta ka severu ili istoku, da budeš daleko od kupatila, da je vodotok i tako dalje. I onda nećeš se mnogo bojati da će da se... Koliko daleko da budeš od kupatila? Pa, barem 2 metra. Dobro, pošto živimo u stanovima. Pa pored legneka, a tamo soliter pa se sliva voda stalno, a to ne valja. Dobro, sad vi ste, dakle, osim što ste savršili sve te specijalizacije i doktorat iz medicine, vi ste se specijalizovali i za radiesteziju. Pa jeste. A to je upravo ovaj način kako se... Kako se detektuje to. Detektuje mjesto na kome je dobro da spavamo. Slučajno sam saznala da sam radiestezista visokog stepena na nekom sastanku lekara i tako raznih saradnika. Milan Mlađerović, koji inače bio radiestezista visokog stepena i radio je zaštite od zračenja i tako, prilazi meni i daje mi visok u ruke. Rekao, vi ćete mene da kontrolišete. Znači, može se sa viskom konstatovati svašta. Ja ne znam kakve je to energije, kakav je to sklop povezanosti sa tim globalnim informacijenim poljem koje kao postoji u 4. dimenziji, pojma nema, ali tad nisam imala pojma, naravno, ja sad znam, ali da ja sad mogu njega da kontrolišem. Kako je vas? Pa učite, učite.
Znači, vi imate u stvari neku moć, tako kažem. Pa nešto, imam tu veliku sposobnost za tu radiesteziju. Tako da kad mi dođe pacijent, on mi nacrta svoje mesto spavanja, svoju sobu, krevet, gde mu je glava, gde mu je istok, gde mu je kupatilo. To se sve... Ja se sećam da je to 90-ih bilo jako popularno. Mislim, tada je nekako u ekspanziji bila su ta saznanja. Međutim, isto tako je bilo i puno šarlatana i mešetara i onda su mnogi ljudi u neke jako dobre metode stekli, da kažem, rezervu, odnosno skepsu i proglasili ih za praznoverja. Pa nije. Ovo nije ako čovek zna... Ovo je u stvari stvar magnetizma. Pa to je stvar te neke... Ja ne mogu sada... Jako je interesantno raditi sa viskom. U Engleskoj postoji fakultet za radiesteziju. Znači, fakultet koji traje 4 godine. I kod nas je dolazio Alan Ambrose, jedan Englez koji je nama držao seminare. I strašno je voleo jer smo mi neke stvari kombinovali. Kaže, vi ste Srbi, bilo interesantni, šta vi kombinujete sve. Ali pokazalo se da možemo sa viskom da radimo na nivou raznih energije, da skidamo negativne energije, da popravljamo određena stanja, da detektujemo zračenja. Tako da smo postali mnogo, mnogo srećniji jer ja mogu da mnoge stvari razrešim na daljinu. Došao mi je neki pre par meseci drugar, kupio zemljište i sada će da pravi borovnice i sada ja mu nađem mesto gde ima vode. Da. Na nacrtu stana. Na nacrt. I ja sam išla polako. Nevjerovatno. I kako to objašnjavate? Kao neka univerzalna inteligencija? To je povezano sa tom, pazite, postoji takozvano četvrto informacijono polje koje sadrži i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Ali nema svako pristup tom polju? Pa nema svako pristup, to je tačno. Jeste ga vi, vi imate taj pristup? Ja imam taj pristup i svašta mogu. Ja mogu da se igram sa viskom. To je nevjerovatno što mogu da dobijem, kakve dimenzije. Ja sam se prvo igrala i pa koliko je dugačko od Beograda do Zagreba autoput, pa koliko je ovo, pa koliko je ovaj visok, pa koliko je sve tako. Igrala sam se. Dok nisam videla da ja stvarno to pokađam kao ništa. Ali ne sme čovjek da traži neke gluposti. Znači, da li ću dobijem pare, da li ću ovo, da ću ono. Da, banalnost. Čim ti počneš da tražiš gluposti, ukida se tvoja sposobnost za visok, više nema više rada. Nema, on više te... Dobro, ali isto tako, znam da ovo zvuči kao da pričate o nekom čudu, za neke ljude su čuda moguća, ali hajde, da pre nego što se pitam malo više o toj O-ring metodi, koja je japanska metoda, da vas pitam, da li vi verujete u čuda, odnosno... Kažu da se čuda dešavaju onima koji u čuda veruju. Moguće. U ta čudotvorna izlečenja, da tako kažem. Moguće da čovek, recimo, i to sam dobijala, ja sam čitala puno stvari, da čovek, recimo, zašto sad ta čuda, šta? Mozak naš je povezan sa svim našim sistemima. I on luči neurotransmitere, odnosno hormone, luči svoje hormone. Mislili smo da to ide na svoj nervni sistem. Međutim, pokazalo se da naši limfociti imaju receptore za neurotransmitere. Pazi sad, kakve veze ima mozak i limfociti koji kruže, ima receptore za neurotransmitere. I šta se tu događa? On luči hormon sreće, ove prime hormon sreće, oni su dobri, jaki, idu, rade i bore se protiv tumora i sve. Ali ako luči hormon nesreće, oni su jadni sljokani i tumor se razvija. Nemaju odbrambene sposobnosti. Da, nemaju odbrambene. Znači, treba čovek da bude pozitivan, da se raduje životu, da se smeje. Pa da kažemo, boli me za taj tumor, ja ću da ga sredim, a ne, ja imam tumor. Pa zato se to kaže da je sve u glavi i zato se toliko insistira na... E sad, kad neko dobije tešku dijagnozu, kako da on bude pozitivan? Vi imate jednu knjigu koja se zove Od dijagnoze do dobre prognoze. Jeste. Pa vidite, evo sad sam ispričao slučaj moje majke. Imala je tumor dojke i operi se profesor Tomin i zračena je primala hemoterapiju, ali imala je oko tumora 13 metastaza u žlezdama. I to je dosta loša prognoza i meni je Tomin rekao, kaže, ne damo više od 3 meseca života. Ja izlazim, majka stoji malo dalje i onako pokunjena, niti da je se kažem, niti da je ne kažem, ne znam šta da radim. Da. A ona me pogleda ovako, kaže, znaš šta, neću ništa da te pitam. Operisana sam, zračena, primam hemoterapiju, ali volim da živim. I šta je radila? Svake godine je išla negde, išla u Istanbul, išla u Rusiju, išla u Španiju, išla vamo. Vi ćete, deco, putovati, ali imam sad samo ja malo ono. 9 godina, nema metastaza, ništa. I umrla je od srca jer je koronarna. Verovatno je imala klamidiju, ali tad nisam to znala. Pa je pojela koronarke i tako.
ali... E sad, da. Mi iz teme, ja ne znam šta pre da vas pitam, da li o toj retkoj bolesti hlamidije pneumonije koja se ne može... Teško se detektuje, nema je u krvi, a nagriza i krvne sudove, ili da vas pitam o magnetizmu. Ali hajde da sad kad smo se dotakli pluća, odnosno te bakterije... Pa vidite šta je interesantno, ona se zove hlamidija pneumonija, ona samo prođe kroz pluća. Ona prođe, malo izazove neke simptome, ali ništa važno. A njoj je važno da polako počinje da urasta u zid krvnog suda i tu ona se učučuri i gricka, gricka, gricka. Da. Šta se događa? A ne pokazuje rast belih krvnih zrnaca? Nema ništa, nema reakcije jer se sakrila. Mm-hmm. Leukociti, kad je vide, oni bi je pojeli i napravili antitela ili nešto, ali ona se sakrila. Mm-hmm. I to je ta podmukla bolest i Boga mi nije uopšte tako retka. Verovatno smo bacili nam iz aviona i šta god. Nije retka, ali je podmukla zato što se teško detektuje i ne prepoznaje se kao... Ali kad bi pogledali na internetu, vidjeli bi da ta bakterija izaziva 10 dijagnoza kompletno različitih. Od moždanog udara, depresije, zaboravnosti, hipertenzije, preko srčanih problema, aritmije, preskakanje srca, da. Zamora, do infarkta miokarda, do srčane smrti, do vaskulitisa, hladnih ruku, hladnih nogu, do neuroloških, do u stvari reumatoloških problema, monoartritis, poliartritis, šta god. Znači, pa sve se to... Kako da znamo da mi imamo tu bakteriju? Pa ja vam kažem, teško ćete znati, ali ja vam detektujem za 5 minuta. Znači, bukvalno... Vi to preko O-ring... Preko O-ring testa, bukvalno za 5 minuta. Saradnica se smeje. I verujte mi, ja se prosto igram sa pacijentom. Ja ga mazim i sve mu kažem. I to je neka prednost koja meni isto znači to što sam u medicini gledala agresivne metode dijagnostike, lečenja i tako dalje, da su ljudi, ne znam ja šta da vam kažem, sve. I sad sam otišla u nešto što je sasvim fino, neinvazivno, lagano i tako. Eto. Da, ali dobro, dobra vest je da se ta hlamidija pneumonija može leči antibiotikom. Da, da. Da. I to ne nekim pretarano dugotrajno. Ma ništa, 7 dana utvrdili ste da ja to imam, pa ću ja sad da uzmem neku terapiju. Naravno, naravno. Dobro, verovatno zbog toga osjećam manjak energije i zamor. Da, malo tako. A pored toga, evo, moram da vam kažem, doktorka mi je rekla, evo već 3-4 mjeseca stalno mi je zapušen nos, to je jedino. Nisam bolesna i utvrdila da imam parazite u sinusima. I počela sam već da pijem ovaj Soltrek. Tako da vidimo se za mjesec dana kad počnem da skačem. Kad počne emisija, ja samo leptim. Morat ćete neke tegove. Da, sad se tegove ćete morati da mi stavite ovaj na noge, koliko ću ja lepršati. Da, to je sasvim drugi osjećaj. Kad se ti oslobodiš, ti kao da si ušao u neki drugi svet. E sad. Sveta i... Pa kada se osjećate, ne osjećate umorno za početak, a svi se pomalo osjećamo iscrpljeno, jer zato što, evo sad tema zagađenje. Šta ćemo mi sa tim zagađenjem? Jeste to teorije zavere ili sto zavere? Šta vam jesu Zagrepčani napravili bris automobila posle chemtrailova? Šta su sve našli? To vi ne možete da zamislite od otrova, od teških metala, od raznih bakterija koji izazivaju respiratorne i kardiovaskularne probleme. Ja se srećem razne moje prijatelje koji je dered ima tešku upalu pluća, pa vodu u plućima, pa otkud ti to, nemaš ono, oni udahnuo negde nešto, to što su bacali. Onda postoje gljivice, bacaju parazite, bacaju svašta nešto. Ali kome to ide u prilog? Kome to samo bacaju? To je neki eksperiment? Pa da vam nešto kažem. Niko nije zaštićen, ni zaštićen ni predsednik, ni premijer, ni ministar zdravlja. Pa neće ni da razmišlja oko toga. To je dobijen je nalog da oni mogu da vrše prelete iznad naše zemlje, prelete. Mm-hmm. Znači, oni su prelete. Ali hajde sad, koji je to prelet ako on ide ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa pravi baklavu, on je to prelet. Ili u krug, vidiš ga da leti u krug, posipa. Da. Šta je u celu, čemu je vici? Zašto ne reaguju na to? Pa vidiš da postoji ta takozvana politika eugenike da se smanji broj stanovnika na zemlji. Mm-hmm. Da se mi na neki način razbolimo, da odemo. Da. Zašto? Ali sad neću da pričam neke teorije koje ja mislim da postoje. Mm-hmm. Da ne bi ispalo suviše neozbiljno. Pa ali da, napašće i vas i mene. I ispašćemo mi da sejemo neku, neki strah. Pa neka vide ljudi. Ja sam bila na Fruškoj gori. Kada tu noć su preletali, izutra je bila sve paučina po travi, po drveću, po svemu, a moja drugarica ima tamo i stoku. Ta je stoka dolazila i ovako od trave. Nije mogla da to, nije htjela da jede.
jer je taj otrov pao kao mreža paučina. E sad, to je nešto na što mi očigledno ne možemo kao pojedinac da utičemo, ali možemo nešto sebi da učinimo da nam imunitet bude bolji. Pa hajde da se vratimo malo tim suplementima za koje ste vi takođe specijalista. Vi ste mi rekli da omega-3 treba svako da pije da bi zaštitio svoj... A to je jedan poznati antivirusni je to lek. A mi smo isto tako puni virusa. Ne samo da oni izazivaju... Koja doza omega-3 bi trebalo? Pa recimo preventivno 1000 mg dnevno. A terapijski, kod raznih neuroloških poremećaja, čak i kod multiple skleroze, kod amiotrofične lateralne skleroze, kod raznih poremećaja centralnog nervnog sistema, onda se ide na triput po 3000 mg neko vreme pa se smanjuju doze. Jer virus koji uđe u sistem, znači herpes virusi su jako opasni, ima čitava porodica od herpes 1 do 8, 9 i šta ja znam. I onda ovaj Epstein-Barr, pa citomegalovirus, pa onda razni virusi. Oni podmuklo uđu, a onda odu u druge sisteme. Odu u slezinu, odu u jetru, odu u pankreas, izazivaju dijabetes. Zašto? Šta sve izaziva dijabetes, pošto postoji takođe i očigledna, da tako kažem, epidemija dijabetes? Pa eto, virus isto živi u pankreasu i napravi insuficijenciju tih ostrvaca koje luči insulin. Znači to. I mi, šta mi radimo? Stavljamo magnete na taj deo. Ovde je rep pankreasa projekcija, ovde pored, znači ispod levog rebarnog luka. I dajemo omege i tako dalje. Tako da... Da, a kažite mi, vi dosta se bavite magnetizmom. Prvo, šta je to, pošto postoje svuda oko nas elektromagnetna polja, čak primećene su neke banje gde postoje. Ne, pa to je sad ovako. Da ispričamo šta su to magneti oko nas, šta je to u magnetizmu dobro, šta su to magneti koji se stavljaju na telo, zašto su oni dobri, a šta su to neke elektromagnetna polja koja za nas nisu dobro. Da, sve zvuči slično, a nije slično. Vidite ovako, Zemlja je najveći magnet po kome mi hodamo. Zemljino jezgro rotira i... izbacuje magnetizam, na jedno 10 km od Zemlje postoji magnetosfera. Sila zemljine teže zvana gravitacija. To je drugo. Ovo je magnetosfera, da. Ovo je drugo, magnetna energija koja, gravitacija je jedno što vuče nadole. Ali ta magnetosfera nas štiti od ionizujućeg zračenja, od sunčanih oluja, od raznih tih kosmičkih zračenja. Pokazano je, napravljen je čak jedan film koji se zove Kor ili jezgro. Pokazano je kao opada magnetno polje, ljudi se vataju za grudi, padaju, ptice lete, oni imaju izaće receptore za magnetna polja. Ptice bi lete sever-jug na osnovu receptora u glavi. Ali sad nema tog polja, sad one padaju, loše se osjećaju i svašta nešto. I primijetili su da se jezgro slabije okreće i da taj magnetizam opada. I onda kao film je pokazano, se oni ulaze pa pokreću jezgro s atomskim eksplozijama i nije važno. I onda ljudi sve budi jer su pokrenuli jezgro. E sada, isto tako postojala je magnetna biologija postoji skoro 40 godina. I pokazano je da zemljino magnetno polje opada već 1000 godina. Sad je prepolovljeno u odnosu na ono pre 1000 godina. Sad zamislite čoveka pre 1000 godina. On ima zdrave kosti, on ima dobar imunitet, on se ne razboljeva, on je raspoložen čvrstovo i životinje krupne biljke. Jaka hrana i... Sve. I sad... Plen na leđa i u pećinu. Da, ponosi ja. A sada u hipomagnetnom polju dolazi prvo do smanjenja imunog odgovora. Kosti su nam slabije. Eritrociti se skleću, lepe se, pa se prave trombovi, pa dolazi do tromboza jer su oni slepljeni. A kad se stavi ispod magneta, ovde sever, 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 sever i oni se razlepe. Tako da su jako dobri protiv... trombotičnih promjena i tako dalje. Drugim rečima, čovjek je uspeo da napravi magnete koje može da nosi u vidu nekog nakita, da može sebi da nadoknadi taj magnetizam koji je zemlja izgubila. I naravno, znači sad on dodaje to na to loše, malo lošije zemljino polje, dodaje malo magnete i sve se oko njega menja. Deluju na bolne sindrome, deluju na produženu moždinu i to je takozvana kapija bola. I on to probije. Deluje na mozak, zauzme mesto bola, nema bola, magnet je delovao na kapiju bola i bol se smakao. Znači, popravlja cirkulaciju, popravlja, rane brzo zarastaju, kosti brzo zarastaju, tri puta brže nego bez magneta. Ali ja sam se sve u to uverila. Ja sam 24 godine sam u toj magnetnoj priči
i držala sam po Evropi 1000 predavanja, da su ljudi i sami meni pričali primere kako se osjećaju kad su počeli da nose magnete, ovo ono. Ja sam polomila ruku, gurnula ispod gipsa me to srce. Evo to srce sam gurnula ispod gipsa, ruka zarasla za 10 dana, izvini. Za 10 dana u poznim godinama zarasla je ruka i bez posljedica, posle 10 dana sam sa tom rukom preplivala adu. Izvinite, trebalo je 40 dana da nosim, a ja sam samo 10. Jel postoji neka različita količina magnetizma koju čoveku treba? Nije to toliko strogo, ali 1000 gausa na recimo 10 godina života, ali može više, normalno, čim je problem, onda ide i više. I ovdje je oko 2400 gausa, recimo ovo srce, koje ima i bakarnu stranu. Vidite zašto je to važno? Bakarni mikroelemenat koji nam isto tako treba i za krvnu sliku. I on je prirodni antibiotik i sve. I sad ti staviš ovako magnet na kožu, staviš odeću i poklopac. I prc, evo ga, i on stoji. I sam magnet ima severni magnetni pol koji je okrenut ka nama. On je prirodni antibiotik, on nam deluje na eritrocite, on dovodi do većeg povezivanja gvožđa u eritrocite. Svašta nešto se događa, ti samo nosiš magnetić. Pa što sa to nešto ružno? Pa nije ništa ružno. Ne, nije, nego ljudi su uvek skeptični. A mada u sportskoj medicini je poznata ta magnetna terapija. Pa imate magnetnu terapiju u domu zdravlja, ali to su elektromagneti. E sad zašto? Sad hoću da samo napravim razliku. Elektromagneti imaju tu električnu komponentu koja nije baš. A ovo su čisti magneti bez električne komponente. Zato je ovo bolje. I ti nosiš to stalno. Ja sad boli me glava, metem ovu pločicu na glavu. Glava prestaje, glava bolje za 15 minuta. Ima menstrualni bol, stavim dole srce. Prva menstruacija manje boli, druga već ne boli i takve stvari. A da ne kažem o plodnosti, koliko sam dece napravila. Samo što sam našla šta fali osobi, stavila magnete, došlo je do povećanja plodnosti, do smanjenja upalnih procesa, do popravke cirkulacije u maloj karlici i žena ostaje trudna. A da vas pitam, kad ovako pričate, to zvuči kao čudo. Jel vas osporavaju kada to sve kažete? Ko da me osporava? Pa nemam pojma. Struka, javnost? Ne, svi dolaze kod mene i profesori, akademici, svi redom. Znači, oni koji su shvatili da sam ja nisam folirant, jer ja sam 9 knjiga napisala, evo imate razne knjige. Račinčan, nego hoću kažem samo da ste počasni doktor, počasni akademik Ruske akademije prirodnih nauka, od sekcije za Balkan. Pa da, sekcije za Balkan, imamo ovdje sekciju, tako da... Tako da ste i akademik, a pored toga što ste naravno doktor klasične medicine, pulmolog, alergolog, internist. Pa ja sam zato i povezujem, ja recimo kad mi dođe pacijent, ako treba, ja mu pišem recept za antibiotika, ali ne beskrajno, nego 7 dana, 10 dana. Razumete me? Dajem za ovo, za ovo, za ovo, za ovo. Ali potrebno je da ga istovremeno detoksikujem, da mu dam recept za lekove, da mu dam suplemente posle toga, da se on... Jer pokazano je, nedostatak suplemenata izaziva 160 bolesti. 160 bolesti. Nedostatak vode, o tome isto moramo da pričamo, da smo mi u dehidrataciji. Mi ne pijemo dovoljno vode. Treba 2 litre otprilike. I to ove žive, magnetisane vode. Zato što se molekuli vode sa ovim magnetom razbiju na sitne i onda čiste ćelije, čiste bubrege, rastapaju kamence u žučnoj kesi, u bubrezima, čiste krvne sudove, arteriosklerotične razlage. Ali ti samo piješ magnetnu vodu. I šta? Ja mogu da vam dokažem. Evo recimo, slikate čoveka ili Kirlianovom kamerom ili vidite i vidite defekte u auri. Ovdje, ovdje. Ili razni aparati pokazuju defekte u kostima, u ovom. I sad, ti ga namagnetišeš, sačekaš malo, 15-20 minuta, slikaš ga ponovo. Defekti nestaju. Defekti nestaju, popravi se cirkulacija. Znači, popravi se to zračenje organizma sasvim drugačije. Tako je, sada postoje mnogi ti kompjuterski programi koji detektuju auru, koji detektuju... Pa sve sad ide više ka toj detekciji energetskog polja. Kvantna medicina, da. E sad, vi ste se naravno dosta bavili i energijama, pa hajde da... Naišla sam na jedan pojem, moram da pročitam, nisam toliko baš školovala. Kaže, negativna inflamatorna stanja u organizmu. Šta to inflamatorno je upaljivo? Znači, to mi se čini kao nešto što živi u nama. Kako? Znate šta, kad dođete u zapaljenje, to su upalni procesi koji mogu da budu vrlo tihi i podmukli.
i da vas muče celog života, a da ti ne možeš da uvatiš kraj s krajem. A imaš te gobe. A imaš te gobe. E sad ja mogu s oringom, recimo, onda počinje, organizam se jadan muči. Onda on pravi antitela, pa sad pogreši, pa onda pravi antitela na neke druge strukture tela koje nisu vezana za taj patogeni proces, ali mu liči. On se jadan bori i dolazi do stvaranja autoimunih bolesti. To je toliko, da kažem, zagoljeno dijagnostika. Ja sam radila na odeljenju sa tim imunološkim deficitnim bolestima gdje ti ne znaš šta ćeš da mu daš. Prosto ne znaš. Daš kortikosterid, njemu bude bolje, ali ga nisi stvarno izlečio. E sada, sa oringom ja mogu da nađem šta se to krije u sistemu na što organizam reaguje. Hajde da pokažemo taj O-ring. To je dijagnostika koju ste vi naučili u Japanu. Da. I zasniva se na informaciji zapravo. Da. To se zasniva na informaciji koju ja primam preko dlana. Znači, moj dlan je sve koji vaš dlan. Znači, i dlan. Ja to ništa nije. Samo moraš da budeš da ti bude zdrav vrat, da nemaš nikakve probleme sa vratom, da pinealna žlezda ti bude dobra, ona je glavna. Znači, ta pinealna žlezda je carica. Da. Ona kontroliše sva elektromagnetna zračenja iz okoline i signalizira šta da se radi. To su neprimetne informacije, ali... Recimo, dr. Joe Dispenza, čuveni neuronaučnik, on je na toj pinealnoj žlezdi ono zapravo istražio toliko da je uspeo sobstvenu paralizovanost da izleči tako što je snagom uma stimulisao tu pinealnu žlezdu da da neke informacije. Impulsi, da. Ja znam da ovo zvuči kao praznivri naučna fantastika, nešto da se razumemo. Ali nije. Klasična medicina postoji 50-60 godina. Da. Pre toga su bile energetske medicine, biljne medicine, sve redom. Da. Ali klasična medicina sa hemijom i sa proizvodima koji su uglavnom naftnog porekla je počela da se razvija pre 50-60 godina, kada su prvi naučnici u Americi skontali da mogu da daju pacijentima ulje, neko od parafina, nešto iz nafte, pa on onda ima regulisanu stolicu, pa ajde, jo, super, ovo nam je super, pa su napravili biznis. Pa su onda rekli, ajde da vidimo neke druge lekove. I uglavnom na naftnim derivatima se zasnivaju. Da, ali dobro, drugim rečima, neke stvari moramo da lečimo lekovima, a neke stvari možemo energijama, magnetima. Normalno, ja sam zato i dupli lekar. Ja sam, znači, ja ako bi sad htela da vam dam neki lek, ja ću da kažem, stavi magnet na srce, stavi magnet na levu polovinu glave gdje smo našli proces. Zašto? Zato što će magnet da popravi cirkulaciju u tom delu. Da. I lek će bolje da ode na to mesto. Da, 30% bolja terapija ako se plasira magnet na to mesto gdje smo otkrili da je patološki proces. Mm-hmm. Zato što on otvori krvne sudove. Znači, ovo je normalno otvoren krvni sud. A bolesni krvni sud je zatvoren. I sad ti piješ lek, on ide na ovo mesto, ne ide vamo. E, kad si stavio magnet, on se otvorio i 30% je bolja terapija. Zato ja kombinujem magnetnu terapiju sa klasičnom terapijom. Mm-hmm. Znači, ja bez antibiotika i bez ovoga nisam. To da se razumemo. Ali neću da dajem beskrajno. Mm-hmm. Neću da dajem koliko treba. Da. Eto, a šta ćemo sa probioticima? Da se poslije još malo vratimo na suplemente. Ali šta sa probioticima? Neki kažu da to treba piti preventivno svakog dana. Ne treba svakog dana. Kako treba? Pa zato što ćemo se navići na te bakterije. Znači, i na te probiotičke bakterije se mi navikavamo. Prvo i prvo, da se razumemo, 50% našeg stanovništva ima glutensku enteropatiju. Što će reći? Da reaguje na glutene, na te glutene iz pšenice, raž, ječam, ovas. To su gluteni na koje mi reagujemo, na dimanje stomaka, ne variš dobro, nije ti ovo, ono, ti su lepkovi, a u njima se posle polakše razvijaju i paraziti i svašta nešto. Kad se isključi glutenska enteropatija, pa počne da jede hejdu, speltu, kukuruz, pirinač, proso i tako dalje, on je drugi čovek. Da. On nema te probleme više, nema ništa i ne treba mu ni probiotik. Tako ništa. Ja poznam više ljudi koji to imaju. Da, 50% ja gledam. Probiotik treba davati 5 dana i prekideš. Pa za jedno 15 dana, 20, ako ti treba, opet 5 dana, aha, a ne beskreno. Navikneš se na te bakterije, aha, i džaba ti onda šta. Da. Dobro, drugi, ali uz antibiotik obavezno mora probiotik. Pa sad, ko nema dobro varenje, neka uzima. Ako ima dobro varenje, pa nemo nje treba. Jer kažu da antibiotici ubijaju i te dobre bakterije u crevima. Ubijaju, naravno. Da. Ali vidite šta je, šta su otkrili posljednje vreme. Slepo crevo, šta sad to slepo crevo tamo radi? Slepo crevo je kolevka za nove bakterije.
U njemu se nalaze naše bakterije koje nam trebaju, kao male. I kada nestanu ove bakterije iz creva, iz slepog creva izlaze i ulaze u crevo i nadomeštaju ove bakterije koje su stradale. I zato treba čuvati slepo crevo, ne vaditi ga po svaku cenu. Razumete me? Ona je kolevka za bakterije. Ja, na primjer, nisam vada slepo crevo. Mogu da pijem koliko hoćeš, nikad mi ništa ne smeta, digestiju, ništa. Ali ko je izvadio, ko ima glutensku enteropatiju, već ima dva problema, onda on mora malo više prije probijatike. Jedna također pojava je primetna, ima dosta demencija. Ne znam, nisam gledala statistike, ali stvarno oko sebe čujem da, mislim, svaka druga starija osoba kad premine da je bila dementna. Da li to ima veze sa načinom života? Da li je to sada zaista prisutnije ili sam ja prosto okružena ljudima koji polako napuštaju ovaj svet? Pa da vam nešto kažem. I Alzheimer, i Parkinson, i sve te degenerativne. Sve to ima svog razloga, znači, u nekom patološkom procesu. I profesor Omura je govorio da je uvek biološki razlog za te razne stvari. Znači, skoro uvek je neki biološki patogen koji počinje da kvari tamo centralni nervni sistem i da ga, znači, otkrenemo taj patogen, krenemo da ga čistimo, da sklanjamo sa zeolitom i da nosimo magnete na glavi. Pokazano je, recimo, na američkim studentima. Oni imaju neke specijalne kape sa magnetima. Ne znam za koji procenat se popravlja uspeh u učenju. Lakše se pamti, bolje je kognitivna sposobnost tih ljudi, bolje razumevanje, bolje učenje, bolje ocene sa magnetima. Isto tako stari ljudi. Što mu fali da stavi magnet na vrat? Ili ovdje negdje na karotidu, levo, desno. I da se taj mozak malo nahrani magnetizmom, a onda polako demencija popušta i popravlja se. Znači, kad ste rekli da se nađe neki fiziološki patogen, što to najčešće može da bude taj neki upalni, je li to kao neki hronični proces? Pa neki hronični virus najčešće, on je podmukao, ne možeš njega, pa ne možeš ga navatati. Kao ko će sada da traži u glavi patogen? Će da radi biopsiju mozga ili će da radi bris mozga? Šta ne? To znači neki razni virusi se tu nasele. Nasele se i onda počinju da kvari, prave te plakove. To su plakovi, to su zapaljenske ovako pločice koje blokiraju moždane funkcije. I što više plakova, sve si gori i gori. Pa kako možemo mi da utičemo na te plakove? Pa može i magnetima i ako nađem šta je uzrok. Sećam se jednog slučaja, mlad čovek je bio. I tek se oženio, ali ruka ovako se trese, on se sav trese, sav, znači Parkinson. I nađemo mu uzrok. Po jednom mjesec i po dana sve je prestalo. I on je bio srećan, žena mu se vratila, ono žena nam ga gleda odvratno, izgledalo, on se samo trese, a mlad je šta sad. Koja je perspektiva? Da, pa što je bio uzrok tome? Pa isto je bio neki kombinacija klamidije i virusa duplo ima. Znači da bude i klamidija kod Parkinsa i kod multiple skleroze. Ali mislite na ovu klamidiju pneumonije? Na pneumonije, nije seksualno. Ne, ona, da. Da li su opasne ove klamidije kod ljudi koji su već rađali, mislim, ove dole polne? Da vam nešto kažem. Sve može da se leči ako se detektuje. Da. Meni ništa nije opasno ako nađem uzrok. Šta sad? Ako nađem uzrok, nađem ću i lek. Imam uvek... Evo imam ove tastere, tu su mi lekići razni, imam još kod kuće. Nije važno tastere i lekići. Evo, vi ste meni poklonili jednu od vaših knjiga iz Vrtloga života i napisali ste 12 knjiga. Zanimljivo mi je da ste neka od ovih poglavlja, evo ja sam tu zapisala, to je da su to neke, dakle, čudotvorne stvari, neslučajne slučajnosti. Ili to ono, zašto ljudima, znate, kad nam nešto ne ide i kad nam se desi iznenada, mi uvek se naljutimo, ali mudri bi rekli kao ko zna zašto je to dobro. Da, ko zna, baš tako. Tako da neki put neka velika prepreka u stvari nas sačuva od neke još veće. Pa evo slučaj, sad ću da vam ispričam. To sam baš skupljala i onda kad nekam ispriču, onda se neko seti. Jo, pa nama se desilo ovo, pa nama ovo. Moja rođaka Dalja želela da ima bebu, udala se mlada, lepa, slatka bila. Međutim, ostalo drugo stanje i posle mjesec dana pobacila. Pa ostalo drugo, opet u mjesec, pa drugi mjesec pobacila. Onda ona kod doktora da vidi šta je. On kaže, pa gospođo, vi nikad nećete imati decu, vaša materica je kao naprstak. Nemojte da se nadate. Ali ona se nadala.
Ona je ležala treći mjesec, izdrži tri mjeseca, pa pobaci. Pa izdrži četiri mjeseca, pa pobaci. Ta osoba je četiri godine ležala. Slušajte me sad. Peti mjesec pobaci. Šesti mjesec leži ona u krevetu, već se stomak vidi. Ona je srećna, je sad izdržala šest mjeseci njena materica. Ta mala materica se polako širila. I ležala oko pored prozora na karaburbi u dvorištu, imala je kera. I ker skoči kroz prozor i pupne na njen stomak. I izbaci bebu. I ona sva očajno ode kod doktora, kaže, doktor, jeste, ovo je beba. Ker je skočio na vaš stomak, izbacio vam je bebu. Pa kako izbacio tako lako? Pa skoči kero 20 kila. Šta na stomačić, šta je to toliko? Da. Nije to baš ni lako bilo. Ali da vas pregleda. On je pregleda, kaže, ali vi imate još jednu bebu u stomaku. I ta druga beba se razvila do kraja i rodila je sina. A da nije on izbacio bebu, obe bebe bi otišle za 15 dana. Eto je to. A to je bilo jako davno pre nego što je postojala ultrazvučna dijagnostika, verovatno, ili? Pa ona je ležala, mučenica, nije više. Kad ostane trudna, ona leži i šta je, znaš, ono, pa četvrta. Posle je rodila i ćerku. Hoću da vam kažem, postoje nemoguće stvari. Ja sam imala slučaj jedne devojke iz okoline Valjeva. Imala je stalno neke krvave ciste u trbuhu. To je bilo strašno. I oni su joj rekli, vi nikad nećete imati decu. I ona mučenica, to sad jadna, dođe do mene. Ja vidim te ciste, tu su bile i upaljene i krvi i svega. Stavio njoj dva, tri magneta na malu karlicu i dam joj isto neke biljke. I posle nekog vremena čista karlica, nema ničega. Ona kaže, sad ću ja da probam veštačku oplodnju, jer je sad čisto sve. I ona proba, ostane trudna. I posle jedno pet mjeseci mi se javlja, nosim blizance. I rodila je dečka i devojčicu. Tako da sam u jednoj knjizi napisala nerotkinjini blizanci. Da sam još nerotkinja, su rekli da je nerotkinja. Da, toliko koliko vera može da promeni neku lošu prognozu. Znači, da napraviš uslove da to bude čisto, uredno, normalno, pa onda šta te Bog da. Tako je. E sad, hoću da vas pitam, da se malo vratimo priče o alergijama. Na što sve možemo biti? U posljednje vreme primećuje se stvarno da imamo puno alergijskih ili nekih netipičnih reakcija koje povezujemo sa alergijama. I to sad nije samo na polen. Ma kakav polen sam? Na što sve možemo biti? Znate šta? I kako se to sve može manifestovati? Znate šta, može da se manifestuje na respiratorne sisteme, znači sinusi, cure, nos, ovo, ono, oči, suze, pa se onda spušta, takozvani postoji sinobronhijalni sindrom, kada se problem iz sinusa spušta u pluća i onda imate astmatične napade, a počelo je sve od ozgo, pa onda može da bude alergija na koži, urtikari, u vidu raznih tih poremećaja, pa mali ekcemčići kod dece. Kad ja vidim kod deteta mali ekcemčić na ručici, onako ručica malo rapava, pa malo oko prstića, pa malo oko usti. Ma odmah znam da su paraziti. To odmah znam. I tu onda sredim alergiju. Onda drugo postoji, znači ta alergija vezana za parazite koji prave podlogu za alergijske reakcije, dosta uobičajena. Druga vrsta alergija su na neke gljivice. Znači toksoplazme, neke gljivice koje izazivaju alergiju. Ako ima gljivicu, središ gljivicu, pa nestaje alergija. Ali mi to ne vidimo na koži. Pa, nekad ne vidiš, ali unutra postoji u crevima, u plućima i da god. Četvrti vid alergije ali možda bude... Ali postoje sigurno neki suplementi protiv tih gljivica, jel? To postoje, ja sam to vidim šta. Lekovi, pa da. Recimo, četvrti vid alergije na kompjutere. Postoji kompjuterska alergija. Ti kompjuter privlači prašinu. I trebalo bi bar dva puta dnevno brisati ono da se skloni ta prašina. Znači imaš na prašinu, imaš na boje u kompjuteru, cartridge i to. Imaš na neke toksine koje sprečavaju sagorevanja u kompjuteru i oni će ući samo zračenje iz kompjutera. Četiri razloga da dobiješ alergiju kad si ispred kompjutera, pa kijaš, kašljaš ili se guši i tako dalje. Da, da, da. Znači to, a da ne kažem na hranu, jer imaš alergiju na monoamino sulfat, substancija koja se dodaju kao popravljači ukusa. Znači se popravi ukus, naročito u kineskim restoranima, pa ti dobiješ alergiju. Kako neko može da zna da je dobio takvu vrstu alergije? Šta osjećaš? Pa imaš razne te simptome i kašalje i gušenje i šta god. Ali, evo sad ću da vas poučim. Kako da barem nutritivnu alergiju detektujete sami? Hoćeš? Može.
Znači to na neku hranu? Na neku hranu. Da? Recimo, pružiš ovako ruku i sad udaraš ovako ruku i ruka malo potone, ali se vrati ovako, vidiš. E sad, ako uzmeš neku hranu na koju sumiš da si alergična, sumiš da si alergična i upa, lupiš, a ruka potone, upa, potone ruka, dobiješ slabost. Da. Kao što se O-ring otvara, tako ruka tone. Da. I ti znaš da tu hranu ne smeš da uzimaš neko vreme. Uh-huh. Znači, ruka čim tone na tu namirnicu koju držiš u ruci, op, potone, da. Onda tu hranu ne bi trebalo da uzimaš da. Neko vreme. Eto, jednostavno, ali možda yes. da. Primarius dr. Jelisaveta Kunosić, alergolog, pulmolog, imunolog i specijalista integrativne medicine, danas je sa nama zato što istražuje i primenjuje jako zanimljive stvari, ne samo iz klasične medicine, nego i iz tradicionalne. I specijalista je za dejstvo magneta na naš organizam, istražuje energije i sve druge stvari koje u stvari nisu lekovi, ali su jako blagotvorne i lekovite. I eto, o tome pričamo danas u emisiji Male stvari. Pored toga je Jelisaveta i sudski veštak i akademik Ruske akademije prirodnih nauka. Ali htjela sam da vas pitam par stvari. Dakle, moram da zapišem. Kontroverze o mleku i mlečnim proizvodima i njihovom negativnom, da kažem, dejstvu na nas i moramo ovih 7 koraka zdravlja posle da prođemo. Dobro. Hajmo da krenemo dakle, od mleka. Šta je to u mlečnim proizvodima? Mi smo svi čuli za laktozu, ali nije samo laktoza ono što provocira naša creva i digestivni trakt. Pa ja sam na nesreću ili na sreću imala taj problem da je moje prvo dete bilo alergično na mleko. Sad ja, malo dete, ja puno mleka da dojim dete, dete urliče, plače. I na majčino je bilo. I na majčino mleko. Pa na majčino, pa da. Pa ja sam bila očajna. Ja sam bila tad mlada, 23 godine. Detence malo. Ona plače, ja puna mleka, bacam mleko, ona te dere. Ja ne znam šta. Dok nisam... Pa pitala sam i za savjet, pa sam menjala, pa ovo. Pa nikad, ne ništa, pa je strašno. I šta sam uradila? Dala sam joj jogurt. Uh-huh. 10-15 mjeseci, jogurt, ona počela jogurt. Jogurt ništa je ne smeta. Ona je to pila, popravila se, ma nije više ni bolo, ma ništa jogurt. Zato što jogurt ima prvo, laktoza je svarena i ima i ove svarenje su još neke supstance koje dovede do tog kiselosti tog mleka, koje je u stvari sve svareno i ona nema problema sa svojim varenjem. Znači, naročito je dobar i dati, znači, može blaža koncentracija jogurta, ne mora da bude visoka koncentracija i šta ja znam. I A znači u mleku, a šta je sa tim kazeinom na koji su ljudi isto osjetljivi? To je jedan od enzima koji se nalaze ili proteina koji se nalaze u mleku. Da. Pa to se sve to, u tom jogurtu je to sve dosta svareno. I u kefiru. I onda kefir, znači te u stvari te bakterije kefir bi bio koje... možda još bolji. Da. Zato što u Rusiji to daju obavezno kod neki problem s mlekom, oni daju kefir i nema problema. Nema problema. Da. I sad ta moja ćerka postaje majka i rađa svoje dete koje takođe počinje da vrišti na mleko i ona više nema živaca i ona više ne zna šta će s njim. Uh-huh. I ostavlja mi bebe od 3 mjeseca i ide ona malo da sprošeta, poludele od nje. Da. I ja sad ovo od 3 mjeseca dam jogurt. Ona jogurt, njom, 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 njom. Okrene se, zaspa, ništa. Na jogurtu je i ona odrasla i nikom ništa. I sve je super bilo. Da. Tako da može sad, da se dobro. To... U svakom slučaju treba konsultovati lekare u kom uzrastu sme koja koncentracija, jer se neke stvari razblažuju sa vodom. Pa jeste malo, eto to, ali kažem... Organi za varenje nisu spremni. Kad si ti izbezumljen da ne znaš šta ćeš da radiš, a dete urliče, ja sam probala svakakva mleka, ali ovo jogurt, to je jedno i drugo. Nedavno mi je jedan poznanik rekao da ima malu bebu koja je alergična na majčino mleko i onda su dobili neku specijalnu vrstu mlečne formule koju im je pedijatar preporučio. Tako da, eto, da znate, ako se desi neki problem, uvek ima, postoji. Danas postoje zaista rešenja. Da. Drugo je to bilo pre 40-50 godina. E sad, da pričamo malo o teškim metalima. To je isto velika tema. I poenta je u tome da i postoje suplementi kojima mi možemo da ih izbacimo. Izbacujemo. Ma ja sam metale. Toliko srećna što imamo suplemente koji mogu to da odrade. Jer mi smo ne samo preko vazduha što dobijemo te teške. Dobijemo iz vode, dobijemo iz hrane, dobijemo dakle god hoćeš teške metale, naročito aluminijum. On je jako pokvaren. Ajde, aluminijum, živa, brom. Onda imate
razne te toksične koji su u manjoj koncentraciji. I sećam se jednog dečaka kojega je pregledao profesor Omura u Tokiju. I on je bio iz carske porodice. Znači, dečko iz carske porodice koji možda ima sve što. I ulaze princi i princeza i taj dečak mlati rukama, a sav je nekakav, nikakav. On ga pregleda i nalazi aluminijum u mozgu. I pita ga otkud njemu tolika koncentracija, velike koncentracije aluminijuma ima u mozgu. Šta vi radite, šta jedete, šta kuvate? Oni su kuvali mleko u nekim starinskim aluminijumskim loncima. I aluminijum ulazi u mleko, dečko u mozak. Kaže, i mi se ne osjećamo dobro, ali dečko... I on mu je dao silantro. Silantro je bio u stvari korijander ili kineski peršun, koga mi sad imamo u proizvodu koji se zove cleaner, čistač. Ali ne samo list, nego i stabljika i koren i sve. I taj cleaner čisti aluminijum iz glave, ali pomaže i kod šećerne bolesti. Da, pomaže kod šećerne, pomaže kod varenja, pomaže kod raznih stvari. I kad radi morning test, zatvara vi kod svake osobe, svaka je puna, ima i ovo i ono. Znači, taj neki cleaner je fantastičan proizvod. I ja bih ga svako preporučila, barem mjesec dana, pa onda pauza par mjeseci, pa opet mjesec dana, pa tako. Znači, ne ono silovito, pa teraj 100 mjeseci, ne, tako. Da, drugim rečima, snaga biljaka i snaga prirode je velika. Tako je. A hajde onda sada malo da nam ispričate o tih 7 koraka do zdravlja. Pa jeste, ja sam morala da zauzem neki princip šta radim u stvari i kako radim. Prvi bi bio princip da ja nađem uzrok bolesti. Znači, ti imaš to i to, a ti imaš ovo, a ti imaš ovo, a ti imaš ovo. Znači, napišemo šta je uzrok. Ako treba, pišem antibiotik, pišem antiparazitni lek, antigljivični lek, antivirusni itd. Drugi korak je detoksikacija. Dajem zeolit, dajem taj cleaner, dajem da se očisti organizam, da bi bilo mjesta za lek. Ako ti nemaš čišćenje, a samo si dodao lek, šta si uradio? Ništa. Da. Treći korak bi bio rehidratacija. Pokazano je, kao što sam vam rekla, da mi malo pijemo vode i da nateramo organizam da pije malo više vode. Ali sad se pojavljuje se jedan japanski primjer da oni piju izjutra mlaku vodu. Znači, piju mlaku vodu sa limunom, i pola limuna, čaša mlake vode, ako može i više, još bolje je. I može malo meda da doda. I onda, šta u stvari se događa? Pa se ima logike. Kad ti piješ hladnu vodu, onda se slojane sve masti u tebi. Znači, onako ko pihtija kad se zgusne, tako su i zidovi krvnog suda i jetra, masne i ovo i ono. A kad piješ toplu vodu, to se rastapa polako i ti rastapaš te masti patološke koje su došle na mjesto gdje ne treba. Organizam se osvežava i pokazano je čak kad bi uspjela da piješ čašu dve te mlake tople vode, razne dijagnoze otpadaju. A ništa te ne košta. Samo ujutru to da se pije prejela. I razni artritisi, i gastritisi, i alergije, čak do tumora. Ali za tumore treba više mjeseci uzimati po 4 čaše tople vode. I dokazano je da može i tumor da ode. Pa zašto da vam ne kažem, probajte, pa silujte se malo. Pa uradi nešto kontra onome što si do sada radio, možeš da se izlečiš. Znači, 4 čaše za malignitete, nekoliko mjeseci mora da se pije da bi se to sve sredilo. Ujutru na prazan žaludac prijela. Drugo, magnetisana voda obavezno. Zato što se molekuli vode sa magnetom razbiju na sitne molekule i onda oni ulaze u ćelije i čiste. Kad su krupni molekuli ili klasteri vode, kad voda stoji, ona pravi klastere. To su oko 1000 molekula zajedno. A kad su razbijeni, oni su po 2-3 binarni sistem kod molekula. I one dva uđu u ćeliju, čiste fino, čiste sve redom. Pa dobro, ali šta sa ono običnom vodom koju mi svi u životu pijemo svaki dan? Pa ništa, promešaš ovako, šta te košta? Da, ali mora nekim specijalnim magnetisanim šta pićem. Pa evo ga, to je. Ili stavite... Ali šta ako ne mešamo, nego se samo rehidriramo sa tom vodom običnom iz česme ili iz neke flašice? Pa sve bolje nego ništa. Da, da, da. Sve bolje nego ništa. Ima i pločice, neke koje se stave dole, pa staviš čašu, pa magnetišeš. Ili ovo ti stoji u nekoj flaši, pa svi piju tu vodu. Pa samo dodaš vodu, ovo štapić stoji. Ja imam u mom akvabokalu štapić već 20 godina. I on radi. To nisu obični magneti, to su neodimijumski. Oni su iz vulkana nekih japanskih, imaju mnogo jači potencijal.
Recimo, on gubi 1% za 100 godina, a naši magneti i gvozdeni se razmagnetišu za 7 godina. Da. Tako da. E sad, vi ste... Dosta ste se učili u Japanu, što bi se reklo, i od tog profesora Omure. Pa znate što ja sam gledala? Ne samo to. Oni mnogo znaju što mi ne znamo. Pa ste šta, oni su mnogo... Najveći broj stogodišnjaka je u Japanu, da se razumemo. Da. 100.000 ih ima, a nije toliko... 100.000. 100-godišnjaka ima u Japanu. Ja ću sad za televizijsko izdanje da zahvalim doktorki Jelisaveti Kunosić-Veti, a mi ćemo nastaviti na YouTube-u. Vi pijte divna vodu, ona je fenomenalna. Možda se magnetiše i gotovo. Bilo da je magnetisana, bilo da nije, ona je odlična jer je prirodna i oligomineralna i to je prijatelj naše emisije. A mi nastavljamo dalje razgovor i na YouTube kanalu Hype Televizije možete da ga propratite i naravno na našim društvenim mrežama i na našem portalu. E sad, šta ste rekli, zašto u Japanu ima tako puno stogodišnjaka? Pa oni sve rade nešto što mi ne radimo. Prvo, i oni piju tu vodu. Drugo, jako paze na kakvo mesto spavaju. Ja sam, dogodilo se, znači kad je krevet na geopatogenoj zoni, znači to je ili podzemna voda, ili špilje neke, ili grobnice ispod kreveta, ili nešto što je remetilo to magnetno polje, a ti spavaš na tome, posle 7 do 10 godina na takvom spavanju možda se razvije u nekom regionu tumor, a da ne kažem druge bolesti. E sad. Znači, nama treba neki stručnjak radiestezista da nam kaže s pomoć viska. Pa ja mogu i na nacrtu stana, može da radi rašlje, može da radi o-ring, može da radi visak, da se odredi da li taj krevet na dobro mesto ili nije. Ali, recimo, ako je ispod glave, ti možeš da imaš košmarne snove, da sanjaš ružne snove, agresivne. Ja sam spavala u takvom krevetu gde sam se razboljevala kao mlada i sanjala sam da me jure i da me divljaci hoće da me ubace, da me kuvaju živu. To su tako strašni snovi da sam se sva budila preznojena. Pa gde je bio? Šta je bilo tu dole? Neki grob? Pa nešto je bilo, žila neka gadna, jedno sam sve krevete prebacila na drugi deo stana i sve se popravilo. Sad vam pričam to za Japance. Išla sam u Budvu na letovanje i povela decu i drugarice i tako dalje i mi uzeli sobu s 5 kreveta. I sad ja ispitam krevete i vidim svi kreveti, cijela linija ispod glave, geopatogena zona. Rekao, deca, okrećite se na drugu stranu, tamo ne valja glava da ja nogica, ajde male, pa neće ni dopreti do tamo. A moja drugarica, ma mene, ja neću, ja ću da stane. Ona ostane, mi se okrenemo svi na drugu stranu. Svi lepo spavali, ona se probudila s glavoboljom, loše se osjećala, nije bilo dobro. I mi to pričamo na recepciji, pričamo ženi kako su kreveti, ima neka zona zračenja, pa smo se okretali na drugu stranu. A ona kaže, zato Japanci pomeraju krevete. Oni pomere krevet, neće da uopšte razgovaraju, pomere krevet i spavaju na dobro mesto. Zato Japanci. Znači, oni spavaju na dobro mesto. Oni uzimaju hranu, ne uzimaju pšenicu, oni pirinač jedu. A pirinač nema glutene toliko. Zrno pirinača nema. A pšenica je nama dosta pokvarila životni vek i to sve. I to pogotovo u posljednje vreme nova pšenica je takozvana trozrna pšenica. A ranije su bile dvozrne pšenice. I sad te dvozrne nisu imale toliko glutena, ali trozrna ima puno glutena. I mi to jedemo. A rekli ste da preko 50% naše populacije ima osjetljivost na gluten. Znači jedu drugčiju hranu, dosta jedu ribe. I omega-3 je ribe. Znači 2-3 puta nedeljno oni jedu ribe, morske plodove. Jer oko njih je more. Oni samo ribu i mogu da, ja kažem, tamo sam ribe jela koliko hoćeš. Iznesu nam salatu i sad jedemo neke tako te japanske specijalitete. Da. I ovako, izašao kao neku stenu. I na steni ja malo bolje pogledam, a ono nešto mrda, izlazi, ulazi, morske životinje na steni. I rekao, šta je ovo? Pa kaže, salata. Kako je salata? Oni ga čapu uzme, pojedu. Živo? Živo. Živo pojedu. Strašno. Ne možeš da se... I tako, znači, promjena hrane, spavaju na dobrom mjestu, jedu pirinač, i drugo, kod njih ima neki štos. Ja sam to primetila. Oni su uvek nasmejani. Oni su uvek nasmejani, ljubazni i nikad nema agresije kod njih. Ali ta agresija koju ti ispolješ na nekome, tebi će se isto vratiti. Da, ali zanimljivo je isto to, terapija smehom. A drugo, dokazano je isto tako da
Vi ako se osmehujete, nema veze što ništa nije smešno, vaš mozak dobija informaciju da treba da luči te hormone. Hajde vi to meni naučno recite. Pa jeste, tačno. Evo, probajte. Ovako kad se nasmešite, odjednom, vama se odjednom ozari, bukvalno se ozarite. I sad zamislite ako idete ulicom i samo se smeškate. Pa to oni se samo smeškaju. 32 mišića rade kad se ti smeši. I to daje signal, to si rekla lepo mozgu, da si ti srećan. Tako je. A on onda luči hormone sreće i usrećuje tvoje limfocite, pa ti zdrav. Da. Znači, čak i one prodavačice, one se uvek smeju, uvek se da. Tako je, oni uvek imaju taj izraz i imaju ono kao zahvalnost. Znači, osmeh i to što oni rade, to je u stvari zahvalnost i jedna, da kažem, uslovno rečeno, jedna... Jako su ljubazni, ne bi rekla poniznost, jer to zvuči... Uopšte nema agresije. Oni su jako ljubazni da ti pomognu, da ti pokažu nešto. To ti ne očekuješ ošto takvi ljudi. Oni su ljubazni, ja sam sretala sa njima i tako. Baš su ono, ne bi rekao nikada oni. Znači, sve to utiče na tu dužinu života. I dosta pešače. Dosta pešače, malo fiskultura ovo ono. Tako da ima to. Ja sam shvatila, idući po raznim nekim, da kažem, edukacijama i sagledavajući, imajući više vremena da posmatram ljudsko ponašanje i istražujući to, zapravo mi smo ovde u Srbiji jako mnogo u otporu. Mi smo u otporu protiv svega. Nama sve ide na živce. Mi teško prihvatamo i neminovnost, teško prihvatamo i različitost i drugačijost i pravo na svoje mišljenje. Nama sve ide na živce, a tamo, recimo, u Japanu su ljudi mnogo pomirljiviji ili recimo u Indoneziji, oni jednostavno prihvataju život, ono što treba i mora da se prihvati, oni prihvataju. U redu je da vi imate otpor i da nešto želite da promenite, pa onda promenite, ali nemojte svaki dan da vam sve živo ide na živce od toga što je pala kiša, do toga što vam je ispala kesa iz ruke, do toga što vaš partner stalno jede ovako, a treba da jede po vašem mišljenju ovako. Da, da, da. To je taj neki odnos prema životu i prema sudbini i prema događajima. Što se ne bi smijeli? Ja sam se jednom u emisiji zavitlavala, rekla sam šta je potrebno za sreću i za zdrav život? Rekao, 4 S. Pa koja 4 S? Pa rekao, san, smeh, sunce i seks. Oni kao, pa šta, počne da me zavitlavaju. Ja kažem, dobro, ako nešto nema od toga, ti povećaj ono drugo. Znači, sunce isto je važno za naše zdravlje. Da izađeš malo napolje, da malo sediš na suncu, da malo ti odradi ne samo stvaranje D3 vitamina, D vitamina u koži, nego da ti ceo sistem digne. Smeh. Smeh je recimo jako povoljan za razne stvari. To nemate pojma. Recimo, dođem ja do jednog članka gde piše ovako, ko dobija kamen u žuči. Pa kaže ovako, plavuše, preko 50 godina, više rotke i malo punije. Vi ispunjavate sve usluge. Ja se to nađem. Rekao, ja imam kamen u žuči. Odem ja da pregledam, ne imam kamen, mala žučna kezica ovaka radila. Pa kako ti to nemaš, kako? I nađem drugi članak, više neko se puno smeje. Dijafragma radi ovako, dijafragma, znači kad se ja smejem, i rastresa žučnu kesu da ne može da dođe do taloženja. I nema šanse da ja dobijem kamen u žuči, jer se samo ceparim i samo ta žučna kesa radi i nema kamena. Recimo, eto, smeh. Sad to sad znači. Eto, to je to baš. Tako je. Dakle, neke stvari koje isključivo od nas zavise su jako blagotvorne za naše zdravlje i za našu sreću. Hoću da vas pitam malo o starenju, sa obzirom na to da je to nešto kroz šta ćemo svi proći. Pre svega govorim, mislim, na ovaj fiziološki deo toga, znači na neke smetnje, zdravstvene tegobe i neke slabosti koje sa tim dolaze. Ali isto tako je evidentno da ima i mladih ljudi koji se osjećaju jako slabo i koji kao da su zapravo starci. Pa hajde da mi malo taj fenomen stare raščlanite sa obzirom na to da ste i sami već u nekim godinama, a mnogo toga znate i sigurno i na sebi dosta primenjujete. Da. Pa ne, mislim, znate šta, stvarno postoje mladi starci i stari mladići. Da kažem i za dame isto tako. Da. I to uopšte izgleda ne veze. Ja kad mi dođe pacijent, ja mu određem koliko mu je biološka starost. Znači sa viskom. Tačno mi pokaže, držim visak i on se obrće. Ja kažem, kolika je, recimo, biološka starost ova ili to ćemo vidjeti posle. To morate meni da odrediti. Pa normalno. To mi niste odredili. Da, da, nismo, pa nismo. Našli smo parazite u sinusima. Našli smo sve. Našli smo onu hlamidiju pneumonije. Ništa to nije. Rekli ste mi kako ću da izlečim. Znači, ovako, odredim kolika je biološka starost. Desi se, recimo, kad neka dama izgleda tako lepo kao ti,
ovo su to neke stvari prolaze, to ćemo da sredimo. Ovo je biološka slabost 37. Pa tako, eto. biram. Ja glasam 37. To ćemo da vidimo, ali eto si pogodila. Javit ćemo sljedeće. Tako da to, a to mnogo meni znači kao lekaru. Da ja vidim sa kakvom osobom ja razgovaram. Uh-huh. Da li razgovaram sa mentalno mlađom ili sa mentalno starijom osobom. Aha. Mnogo je važno. Znači, odredim tu biološku starost. I onda gledam šta on radi, šta on, kako se ponaša. Ali tu je važno i kretanje, i taj smeh, i to dobro raspoloženje koje ti držiš. I drugo, da držiš neki hobi. Ti moraš nešto da radiš što voliš. Bar 2 sata dnevno nešto što voliš da radiš. Dobro, ja volim da pišem i to sam već posljednjih 15 godina. Ali sam slikar. Ja slikam. Da. I imam sad praviću izložbu uskoro i tako dalje. Ja pa nedelju dana ako ne sedem da slikam, ja poludim. Ja moram da slikam. Znači, ja pišem, slikam. Da. Meni je dan full. Imam pacijente, znači baš sam u fullu. I neću da dozvolim da ostarim. Kako sad mogu da ostarim ako ja sad imam još posla? Imam još posla. Pametni ljudi kažu da što su stariji, to im je sve veća frka da neće imati dovoljno vremena za sve što ih zanima. A znate, ljudi kad su mladi, oni misle, jao, kad ostarim, kakav užas. Ali mora. I drugo ovako, pa se sad ima neke preporuke za taj neki dan. Da se družiš. Što više da se družiš, ali ne sa rođacima, ne nego sa prijateljima, prijateljicama i tako dalje, da razmenjuješ te energije i tako dalje. I napravljen je jedan eksperiment. Uzeli su 20 starih ljudi. Izmerili su im sve parametre zdravlja, pritisak, krvna slika, sve. Da. I onda su ih izmestili u neku vilicu na nekom brdu i dali im da se igraju, da rade šta su radili u mladosti, da slušaju muziku u mladosti, da igraju karte, da igraju igre mladosti, da se malo sportiziraju, malo ovo ono. U stvari napravili su eksperimentalne uslove kao pre, na primjer, 20, 30 ili 40 godina. I onda su posle 20 dana su ih ponovo testirali. Ovi su biološki bili mlađi za 20 godina. Tako je. Taj eksperiment je bilo dobar. Druženje sa mlađima, sa prijateljima. Nemoj rođaci te smaraju to malo ajde. Znači, hobi, onda kretanje, koliko ti prija. Da. Koliko ti prija, ne treba da se siluješ. Pokazano je da to ekstremni sportovi, znači što oni koji su i bodybuilding i trkačili su umirali u 56-60 godina. Da. A mozak je dokazano da najbolje radi između 60 i 70, drugi stepen je između 70 i 80, treći između 50 i 60. Najveća produktivnost mozga, kad on može da ima sve moguće kognitivne funkcije, da sve zna što je zapamtio ovamo što ono, između 60-70 godina. Da, a ljudi se plaše tih godina i misle sad će biti stari senilan. Ne. Ali starost i senilnost nema znak jednakosti između toga. I da odmah razbijem i starijima i mlađima tu bojazan. Zapravo je naučno dokazano da prvo nisu svi stariji ljudi senilni. Mislim, niti je to obavezno, niti su svi stariji ljudi dementni. Svi predsjednici su oko 70 godina. Da. Naučnici su svi imali najveće kreacije između 60-70 godina. Zašto? Zato što im se mozak oslobodi možda nekih stresa. Oslobodi se nekih svakodnevnih tih drkanja i ovog onog, ne znam, ovo, a sad ostaje slobodan za svoje aktivnosti, za svoje želje. Znači, mora da ima hobi, da uči jezik, da slika, da piše, da se zapamlja s nečim, neke igre, nešto. Što ne reči, bilo šta da radi 2 sata dnevno. Eto, mozak budi i onda on nije star. Ako ti nisi star, ti imaš odnos sa drugim ljudima, kao neka osoba mlađa, ne kao neka baba, deda i šta je znači. Da, ne gnjaviš ljude sa nekim pridikama. Sa nekim kukanjem za bolesti. Da. I drugo, znate što ovdje je važna tema, prijateljstvo i otvorenost za nove kontakte i nova poznanstva. Znate što neminovno neki naši stari prijatelji se negdje zaglave u nekim svojim toksičnostima, jednostavno što bi se reklo pokvare se, ne idu dalje, ne prate nas ili partneri, supružnici, jednostavno nas ne prate u nekom svom duhovnom, duševnom i emocionalnom rastu. I šta ćemo sa tim i kako u stvari da damo poruku da vi možete sticati nove srodne duše celog života, ne morate se oslanjati na one koje ste upoznali do svoje 30. Jel? Ja imam, recimo, imam razne hobije. I jednom, recimo, nedeljno igram karte s mojim drugaricama. Igramo karte. 10 godina jednom nedeljno igramo karte. I mi se skupimo i lepo klopamo i zezamo se. Igramo karte, ali sad ti moraš da razmišljaš da ovo, da ono. Tako je. Da kombinuješ, da taj, da. Pa onda imam neke druge drugarice. I dok igrate karte, ne možete da imate ružne misli, da ogovarate ili da pričate loše. Pa ne možeš, pa da. Da.
Tako da... To privlači kao neku, da kažem, dobro raspoloženje. Naravno. Jer, znate što, mnogi ljudi stalno misle jedno isto. To je naučno dokazano da, mislim da 60% ili 80% mislim, svaki dan mi mislimo jedno te isto. I sad vi ako sami ne odlučite da ne mislite iste misli kao od juče ili da nemate isto mišljenje, drugi ljudi se menjaju. Znači vi ako ste nešto mislili o nekom, po nekom njegovom postupku, taj neko se možda promenije. Da, moraš da imaš dinamiku u glavi da bi ostao mlad. Da. Ako si zacementirao sve, rekao, ono gotovo šta. Jel vi krijete godine ili možemo da kažemo koliko imate? Pa što? Kažete koliko? Pa ne, mislim, rekli ste mi malo čas. Pa hoću da kažem, vi ste tako krepki, a već ste dama u ozbiljnim godinama. Pa znate što, ja se bavila i sportom i to je važno. Da. Ali ne, nisam ono ekstremni sport. Da. Pa sam bila plivač, pa sam igrala stoni tenis, pa sam bila među prvacima, pa sam svirala klavir, pa svašta sve nešto radila. Ja to 78 godina imam, ali ja se tako ne osjećam. Eto, iskreno da vam kažem. Koja je vaša biološka starost? Jeste 56. 56? Znači, nas dve smo praktično vršnjaka. Pa dobro, sad ćeš ti da imaš manje. Vi ste malo stariji godinu dana. Ne. Ti imaš manje. Biološki mi nećemo. Da, pa biološki imam manje, da, ali ovako fiziološki. Dobro, znači, moja fiziološka... Kažem, ja sam radila te neke stvari, ja sarađujem sa mojom saradnicom Anom. I tako i ona je mladolika i aktivna i to. I meni je važno da imam nekoga, ja se družim i sa tim mlađim, da imam nekog koji je aktivan, koji ima mozak, koji ima neke nove ideje, koji ima nešto. Razumeš me? Da. I ja ga onda sledim ili on mene ili ja njega, ili tako, nije važno. Da. Ali eto, tako. Slušala sam vas u nekim intervjuima da ste pričali o ljubavnim odnosima i ja mnogo volim u malim stvarima tu temu. Malo pre ste spomenuli onu jednu reč na slovo S, tri slova, da ne bi bipovali, koja je jako važna za zdravlje. Smeh, sunce, san i... Pa dobro, ja to smem da kažem. Da? Ja sam inače u nekom periodu života radila sa profesorom Maksimilijanom Šternićem, koji je davao seksualne savete preko novina. Znači, i onda ajde vidi, ajde šta ćemo ovde, šta ćemo onda da pišemo. Tako da sam ja kao seksolog jedno vreme bila savjetnik za te seksualne probleme preko novina. Da, to je bilo tako. I šta su najčešći problemi? Pa, svašta. Zašto dolazi do tih problema? Jel zbog psihičkog neslaganja? Ja bih voljela pričati malo o partnerskom odnosu i seksu, zato što imam utisak muškarcima, sa obzirom na njihovu fiziologiju, njima se podrazumeva, iako smo se žučno posvađali i on te izvređao, da je to posle sve okej, dok žena nekako ne može baš, nije baš uvek raspoložena. Pa vidite ovako, postoji jedna stara poslovica. Ženina poslednja ljubav je jača nego muškarčeva prva. Znači, u emotivnom delu se mi tu razlikujemo. Znači, mi smo uvek u emotivnom delu, a muškarci su više u također zemaljskom, što bi rekli, delu. I za znači, Kazanovu služi. Šta je Kazanova? Zašto je Kazanova bio ljubavnik? On je bio šaptač, nije bio nego šaptač. Znači, on je ženama govorio ono što one žele da čuju. Aha. I svi veliki zavodnici, filmski i sve, oni su šaputali ženama ono što ona želi da čuje. Da. I onda se ona zaljubi, onda nema problema i tako dalje. Da. E, to je ta razlika između žene i muškaraca, da žena voli emociju, voli reč, voli emociju, a ovaj voli fiziku. Da. Eto, to je to. E pa ti sad ako ženu gađaš lošim emocijama, ovakva si, onakva si... Nema ništa tu, onda nema. Pa mislim, znate šta, mnogi parovi zbog toga imaju ljubavne probleme, pritom se stalno svađaju i vređaju i onda hoće da imaju sklad. Pa ne može. Ne može. Znači tu malo psihoterapije. Znači mora malo da bude i taj muškarac malo pametan, pa malo ženi pruži to što ona želi, pa će ona taj pružiti ono što ti želiš i gotovo. Da. Znači ne mogu da... Nismo u istom filmu. Znači, mi imamo drugo, a ja se recimo u ovoj knjizi koju ću sad pročitati ima jedan period gdje sam pisala ljubavne priče. I vidjet ćeš tu razne ljubavne priče gdje smo mi zarobljeni u Bugarskoj na Vitoši pa pričamo u snežnoj noći, pričamo ljubavne priče. I tu ima svakakih priča. Ljubavne priče i pričice. A ove ilustracije, to su pretpostavljam vaše slike. Da, jesu moje slike. Tako da ja slikam sad akvarele i radim razne
razne slike. Ali slikate dosta kosmos, koliko mogu da primeti. Pa dobro, to je namerno iz vrtloga života, pa vidiš, namerno je to kosmos. Pa dobro, ali uglavnom sam abstrakt. Cveće, priroda, ja imam sad i druge slike gdje slikam prirodu, pa slikam cveće, pa to su malo abstraktne slike, pa tako, svašta nešto. Sad, izvinite što na ovako glup način to pokazujem, ali umjesto mog lica. Sad ću da ovaj... E, dobro, nismo stigli da pričamo o vašim drugim knjigama, Zvuci i mirisi. Sad pišete nešto opet o povodom ove naše teme zbog koje smo se okupili, a to je da bela medicina... Pa, grehe ima, grehe. Znači, u stvari... Bela medicina, to je medicina u belom mantilu, odnosno... Tako je, da. To će biti knjiga uskoro, pa ćemo pričati o njoj. Da. Znači, svašta sam davala sam onda i savete šta da se radi. A ne samo kritikujem, nego šta da radiš, eto. Da, da. Ali nepravedno sam sada prekinula ovu temu o ljubavnim odnosima, pa šta biste vi savjetovali današnjim mladim ljudima, i ženama i muškarcima? Pa da ne stupe odmah u seksualni odnos čim su se vidjeli. I to je greška velika. Da. Znači, sad je to normalno, ako prvi dan, drugi dan, pa odmah, pa ne može. Ja kad sam bila mlada, sad je bilo pretjerano. A šta je sa onima koji samo iz tih pobuda i pristupaju? Mnogi muškarci spopadaju žene samo iz tih pobuda. Pa dobro, na njoj je da pristane ili da ne pristane, kako hoće. Ako hoće dužu vezu, onda ne tako da uradi. Ali ako hoće kratku vezu, pa od kratka veza. Da, samo da nam objasnite, možda nekome nije jasno zbog čega nije dobro tako brzo. Zato što nema vremena za ljubav. A ljubav je čežnja. Ljubav je da ti želiš neku osobu, da želiš da budeš s njom, da sanjaš njene oči, da sanjaš njenu kosu, grudi, ovo, ono i šta znam. Ja pišem i ljubavne pesme. Evo, ja sam knjigu pesama napisala, pa mogu da vam pročitam neku pesmicu. Što su lepi ti papagaji što ste naslikali za koricu. To je moja unuka, ona je dizajner, ona mi slika. Ona mi je pravila korice i tako dalje. Više nas nema, ajde, nije važno. Može. Naši se pogledi više ne traže, naše se ruke više ne maze, naše se usne više ne ljube, naše se želje polako gube. Ja drugog sada zovem i želim, postelju s drugim ja sada delim. Ti drugoj nudiš cvetne livade, drugoj šapućeš reči ljubavne. Naši se pogledi više ne traže, naše se ruke više ne maze, naše se usne više ne ljube, naše se želje u beskrali gube. To je kao rastanak. Baš je lepa pesma. Ja pišem, kažem ti ovako. Da. Dobro, a kažite mi, dobro, to smo znači jedan savjet dobar dali. Ne stupati u intimnost brzaka. Ako nećeš dužu vezu, nemoj. Ako ti je sve jedno za jednu noć, onda idi, pa šta. Ali ako hoćeš, ti moraš, bar pričam sa ženskog aspekta, da izazoveš kod njega čežnju. A ta čežnja će se pretopi u neku ljubav. Danas više slabo ima ljubavi. Slabo. Iskreno da vam kažem, ako on dobije odmah sve, pa što ima da želi? Ali stvar u tome što možda žena više nego muškarac želi ljubav. A onda i ženama treba vreme da ona razvije bliskost prema nekome. Mislim, realno žena nije uopšte spremna prvi dan za te stvari. Pitao me jedan, kad sam ja bila mlada, koliko treba da se žena šeta sa momkom ako je nevina, a koliko ako nije nevina? Ja kažem, pa vidi, ako je nevina, godinu dana šetanja. To je bilo to. Godinu dana si se šetao, išao na Kalemegden, išao na poslastičanicu, išao u bioskop, išao na pićence. Godinu dana. Da, da, da. Ali ako nije nevina, onda 3 mjeseca. On kaže, pa kako? Pa onda je malo kao ranije, jel nije nevina, pa 3 mjeseca. I sad se to pretvorilo u 1 dan ili 2 dana, pa izvini. Ali opet, u tom periodu on sad čezne kad će da vidi opet nju, pa da li će da je dozvoli, pa da li će da mu dozvoli da malo pruži ruku, pa da li će ovo. To je to. Znači, ubrzalo se sve. Da vratimo tabue. Da. Malo da vratimo tabue po tom pitanju. Baš tako, da. Dobro, hvala puno, Jelisaveta, što ste bili sa nama u emisiji Male stvari na Hype televiziji. Primer je dr. Jelisaveta Kunosić-Veta, alergolog, pulmolog, internista i specijalista integrativne medicine. Pričali smo i o magnetima, o imunitetu pre svega, jer imunitet to je ključna reč, o energijama, ali i o izlečenju uz pomoć klasične medicine. I zaključili da... Udruženo najbolje, udruženo kad se udruži klasika i integrativna najbolje idu za klasika. Tako je. Eto, želimo vam dobro zdravlje i da se svaki put pozdravljamo sa zdravo živo. Hvala što gledate Hype i hvala Divna Vodi što je tako ukusna i pitka da mi možemo da se rehidriramo do mile volje, što i vama preporučujemo. Vidimo se u sljedećem izdanju. Prijetno i doviđenja.
male stvari.